Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Danas imamo gosta sa moje leve strane ili gore na skrinu, Miloš Stanimirović a.k.a. Drag On. Danas smo se okupili da nastavimo jednu igricu koju smo započeli na YouTube-u, pa sad imamo jedno 4 mjeseca, Miloš. Otprilike, imali smo dva streama, sada ćemo nastaviti. Igrica koja je u pitanju je Sons of the Forest. Tako da na YouTube-u, na mom kanalu, možete naći dva streama koje smo imali. Sada ćemo nastaviti odakle smo stali, s tim što ovo više neće biti live stream na YouTube-u. Koincidencijom slučaja, sada smo na trovu, streamujemo trenutno, a ovo će biti videozapis na YouTube-u, tako da ćemo ga lepo iseći, pa ko hoće pogleda highlights može da ode da me isprati na mom kanalu @DarkDJP na YouTube-u. Jako puno update-a je bilo, raznih vrsta, svašta su unosili u igricu od kad smo mi ovde krenuli. Da, ubogovali smo Kelvina, znači od njega nema ništa. Jednako se ne pojavim se. Never. Znamo ovako samo jednu stvar, da smo trenutak pred zimu, brate. Znači, ja mislim da na svakih 10 dana se menja sezona. Aj samo ti provjeri da nam to svetlo radiš. E, ne radi. Moram da se popnem nekako gore da to izvidim, zašto ovaj, to nešto nije spojeno. E, sad mi treba vajer, recimo. Gde si, mato? Nisam te vidio 200 godina, znači, znaš koliko si mi nedostala sa te tri nogice? E, sad šta? Znači, ovo, ja mogu da kliknem ovde. I da ga razlačim, ja ne mogu da dohvatim, brate, u tome je problem. Šta radiš? Ne mogu da dohvatim solarni panel. Znaš, ne mogu da dođem do njega, u tome je problem. Kako glavu čima, šta je bre ovo? E, uključio sam mod, brad. Imaš modove, da. Uđi u options, to sam zaboravio ti kažem. Gameplay, pa big head mod imaš. To imaš da isključiš i uključiš. Imaš tree regrowth, da ti rastu drveće. Structure damage, to je isto off. Što smo mi šupci, brate. Ne možemo pređemo ni ovako. Šta se dešava? Znači u gameplay, brate. Evo, reši su. E, ja sad ne znam da li da ovako samo nakačim. Evo ga. E, ima struje. Ja bih rekao. Daj da vidim. Si uključio? Prazan. Razme je li ima? Dobro, ja sam ga se nekako spojio. Direkt. A u, brate, gladan sam. Spava mi se. E, da, meni se spava. Ja nisam gladan. I ni žedan, iz nekog razloga. E, da, što si to rekao, brate, moram da vidim da li imam vode. Morat ću trčati po vodu. Ček di zjedam ribu. Clean water piše. I to je clean imam, ekstra. Imam ribe. Imam milova, otkud mi je uliko milova, bok te. Mi nasećam, gledam flarova, brate. To ništa nisam koristio. Votku, ne mogu da pijem votku. Prvi si mater, neki snaočar. Ja? Ostario sam, brate, čekajući. Idem, brate, pre nego što se zamrzne voda, brate, znaš. Ju, ja ne znam gde sam, brate, gde sam ja izašao. Ajde, spavam. Gde? Ajmo. Gde si? Dobro jutro, dobro jutro. Jesi nešto spremila za doručak? Možda. Ima da, pa ima riba. Ima ovde nakačeno, vidi šta je stvari, čoveče. Bubuđalo. Sneg pao, bre. E, voda. Sneg mi pao, kod mene. Kod mene nije. Gle. Sošta? Kod mene sneg, kod njega nije. Šta, bro? Sad ću da vidim, možda je napolje pao. E, ja sam se nažderao. Idem sad po vodu, pre nego što... Što padne sneg. Ajde, kako se otvara ovo, dođe vola. Tebi tako pada, kod mene odmah pao, kod mene nema animacije. A, evo pao je, pada. Aha, kod tebe je odmah pao, kod mene polako, pa da... Ne da piješ! Evo ga, galeb. Ej, da, galebovi inače jedu naše, to što karčimo. Ko je ovaj debel ispred vrata? Ode. E, zec! Hvala ti, srce moje. E, pa nemamo šubaru. Evo, vidiš kod mene kako se pravi sneg. What? Kako više se pobrati? Pa da, oči kroz zid. E, imamo i zamke. Zatiram health. Čak mogu da resetujem, brate. Gde je health? Nemam health, moram da idem u kuću. Ovo, kuća nam nije završena, brate. Nemoj, sneg nam je upadao. Nemoj zezati, kako nam nije završena? Nije, evo, kod mene dobro. Aha, s te strane da. Nema krova, brate. Ništa, možda tu može se napravi voda neka. E, evo neki lik ispred. Pozovu. Gde si, debela? Uj, debeli, debela. Language! Evo stoljko. O, gori vatra, druže, zamke rade, a? Ja mislim da sam jedno na opačke stavio, to moram da ispravim. E, ono tamo gamira. Uj, mi zvaknuli. Za ovo će krvi da ti se napijem sad. Gde si? Evo.
Ohoho, let glavica. Leđe. Ko puca bre? Uživo. Jerom sam niš neku glavu, ne znam kako je moguće. Ovdje. Evo ga Kevin, Kelvin bre! Da si! Nemoj zezati. Build, nemoj ti sad, ajde ja ću. Ja sam ga prošli put ubogao. Da. Build shelter, je li to? Finish structure, to. Pa može. Aha, samo desno. U kojoj sad? Ne znam, sad ćemo da vidim. Da, stavite u paljač. Dobro. Kelvin, brate. Vidi koliko je ora! Oro? Zimska ptica, lastavica. Ti si neki maturi čikas. Pa ti si neki, možda onako azijski, rekao bih. Možda i niš, šta znam. Ti si Stan Lee, brate. Ja sam Stan Lee. Ja sam Stan Lee, brate. Pa neko količina Stan Lee. Ste završili strukturu? Ajde. Je li završio strukturu, jesam mu dao? Pa koju strukturu? Pa stavimo ovaj build, krov. A u stvari ne, ali to kako... Dova sjelica da ne možda upališ. Radi, a? Kako ne možda upališ? Ovo radi, ovo gore. Pa i nju moramo da povežemo onda bolje. Čekaj, wire. Mislim, vidi, ovo je, do ovoga je moralo doći neko zagrevanje. Gdje su mace panke, bre, za... Aha, može. Mislim, možda je ovdje, možda i nije. Vjerojatno jeste. Ajde, dođi po vodu. Evo, radi. Dođi po vodu. Pogotovo, a? Ne, pa to se sad, sad moramo drveće. Samo ne znam kako da... Zunutiš. Mislim, to je sad kao sprat. U, ne vidim ništa. Ne, brat, šta je sad ovo bilo? Stavio sam celo drvo. To je to, zatvorio sam. Čekaj, šta ćemo, brati? Oj, oj, evo šta ćemo, beži unutra. Dolazi ovamo, ribo. Ulazi unutra, molim te, uđi unutra. Uđi, uđi, uđi. Uđi! Neko kukeli. Lazno, nema da nam zagine. Gađaju ga, brati. Gle, opet je otišao u krug tamo, joj, joj, opet će se ubogovati. A znaš, Miću, opet je otišao negdje u majče. Vodna neće. Brate, moramo da napravimo osmatračnice, neki ne vredi ovako. Čekaj da vidim kako, brate, se prave. Oj, oj, ne vredi kako, morat ćemo da pobijemo ove manijake. Dobro je, pogađa mi je njih odavde, o? Bože sam vatku, što smo zatvorili. Prvo ga suš silice, prošiš na moj. Pa, zato što se bije, možda napunimo. Sa ovim što su nas napali. Gdje ćete sad? Sad kad sam joj zašao. Sad ste mi izudarali. Sad dođite. Otkud koplje ovdje? Nemam ni jedan armor, brate. Sve su mi iscepali. Evo je ovdje negdje li. Evo, krčka se lik unutra. Šta je bilo bre? Dođite s ove strane, ovdje ima zamki, ovdje ima svašta nešto. Nego ajde da nešto napravimo, neke osmatračne, da možemo da ih gađamo od nekud, brate. Ovo je strašno. Ja mislim da je bolje da napravimo veću kuću. Pa to u svakom slučaju. Otvarajmo vrate, ovo trči se njim. Ajde, dolazi vam. Mislim da su ga zveknuli. Uff, ali sam ga promašio. Vidim što bega. Oj, oj, sahranio me čovjek. Sahranio me lik. Ej, ubit ćeš me čovjek. Ej, brate, kako da nabuđem health? Koliki je, brate, tu? Šta je ovo? Kelvina, jesi poslao da završi, a? Neće. Kako neće? Gde je on? Kelvine, dođi vam. Dođi vam. Dođi mi će. Gle, neće. E, znaš zašto? Moguće je zašto sam ga udario. Finiš trakče. Evo, sad sam mu dao direktivu, pa vidjet ću. Nešto je bio ljut. Hoćeš da buđim to? Ma, možda, samo da mi nemamo nikakve jakne, ništa. Ništa. Gde imam glavu musa i ovo. Evo, idemo. Poslao sam Kelvina, nadam se da će me poslušati. Kelvin su tvoji, brate, i drka. Zašto? Gdje si, mačko? Tako.
kažu, barem da skupljam drva kad me već godate. Isto treba čovječi krpice I sve to. Pogotovo glava mi treba. No, ovo cat food ne mogu, znači treba mi otvarač. Konzervirana hrana. Gde si ti našao medikamente? Možda sam ih pregazio. Pregazio? Čekaj, možda imam u invertor, ja nisam vidio. Ne bih rekao. Šta je ovo? Čikori. Mogu da napravim možda. Kelvine, džubre, jedno, rešavaj, structure. Uvijek koliko ovde drva bokte. Kao ne konta da ima structure. Follow me, onda ovako get, rocks, log sticks, rocks, logs, and drop here. Bolje tako onda. Jel to razumeš? Šta? Ni to ne razumeš? Ne, neće, izgleda mene neće. Sad ću da te ubijem. Evo je gubiš, sad ću puni sam. Znači lik me odbija za... Možda mu je zima pa ga baš brigi. Ključi grejanje. Sve smart što imamo u kući uključi. Šta bi znači preko dana, brate, sve to? Sad noću ga nema. Kako ga nema? Ovo je. Sorry, paleo radi samo u starom, treba baterije. E, pa treba akumulator, brate. Šta ćemo? Jo, evo da spavam. Da je dođe vatko da napreš, ono to smrzujemo se ovo. Nemam ni ja stikove. Uuuuhuhuhu, mitora. Spava mi se, Đurice. E, to, rokovi, to. E, ugledam, mogu stavim ovaj. Beži, mato. Vidi je. E, slušaj, imamo intimnu ovde stvar, nemoj da ulaziš. Jako intimnu. Ne može biti intimni. Dođi da se grijemo. Dođi da ti, mata moja. I da se osvežam. Daj, to kousto, kousto. Deste, deste, deste. Žali ga stvarno da donosi ribu oko ništa. Ne znam zašto odbija neke stvari. Ma zezaš da si me otkino opet. Opet me otkino, znači ne znam da igram ovo. S ovom sekirom ne znam igrati. A, i ovaj giant. Pesta, debil. Po šta ću? Helt mi opet u majči. Gle. Pored tebe, brate, mene zvektuje, znaš? Šta sad opet mi pokazuje drvo? Kako je sad ovo dva drveta fale odavde? Nije valjda sam ja pokupio.
Šta je bilo? Gde ćeš, beži, vrati mi strelu. Vrati mi strelu, vrati mi strelu. Sam te promašio, ja. Fish and give to me. Fish and give? Opa, dragone. I kako se penja tu? Da. Znaš kako? Sreće pa... Sreće pa može sući. Da. A bra, e, to je glupo što se ne vidi, brate, s koje strane. Ja sam mislio da kanap visi odavde. Evo ih. E, dobro, sad možemo na krov kuće da skočimo kad god ćeš. Sam te promašio. Da li je moguće? Nisam, pogodio sam ga, ali ništa nije odreagovao. Opa, odlete mu glava mitora na zamčicu. Dobro ribu, bre, ovaj. No, ko znam da je. Da, što ja ćemo širiti. Ja, mrtav sam. Diž me. Kako me du, nekako... Ja, Virginia, baš... Da te ptiža onako? Ne vre. Nešto gleda u tebi. Odgleda kako umirem. Samo tvoj dodir možda mi izleči. Nekako kad udara njih sa ovom sekirom je toliko je traljao. Nemoj da... sta velikom, brate, ja s malom. A s malom, a? Brže. E, pa onda u tom slučaju morat ću da zamenim ovaj. Ovo je manje, a? Ali damage už žasnije je ono. Je, ali brate, s ovom dok zamaneš, brate, ne li s ovom zamaneš 6 puta. Da, ovo je baš ono kao što sam ja te uzem. baš liči na nju je. Language! Gde si Kelvine? Gde ste drugovi? Dobro ribu, bre. Where is the fish? How much? Mislim da i nema riba. Ili nas. To su ribe selice, brate, kad je zima oni... Ali koju je uzvodno. Izvodno. Rostavimo zamke uzvodno, reci. Da širimo ogradu prema valu. No širi, brate. Dobro. Da širimo to da možemo u kuću da širimo. Ajde. Daj, to drveće bi sprazno. Evo, neki rest. Trap, ništa. Resetovo se. Tako možeš da uletiš ovaj u... unutra, da? A, da pobeg... Pa... Ekstra for. Imamo rupu, ajde. Srčano drveće. Way ahead of ya. Da, ubacili su gomilu interakcija između njega i ove Virginije. Možda su ga zato resetovali, brate. Zato nam se vratio. Sad su ubacili svašta na njega. Preskoče, uše. Još će me ubiti do kraja. Trojica. Beži, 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 beži. Aj, oj, svi su ušli, otvorena su vrata polju. Uđi za kori. I šta da nas pobije, vel? Jedan izašao. Jel moguće da na uže da se popneš moraš da držiš?
klik. Ja sam pobegao gore. Unutra u kuće, ja. Super. Nekog sam digao, brate. Mene. Sad ne vidim nikog unutra. Da završavamo. Ajde, pokreni se. Zašto igrica ovoliko spora? Koliko je Forest bio brz? Ovdje sad ima previše stvari, pa ne možeš da skontaš šta hoćeš. Ćemo spavom. Ajde. Sijelica. Evo, sijelica ta man sad na tokom dana. Marš. Mogli bi krenuti, znači sad smo ovo obavili. E sad, gdje ići? To neće mi značiti ništa. Ovo mi ništa neće značiti. E, to već. Znači, prva je ova levo onda. Dobro, to nam je blizu. A ovdje, s čime ćemo? Ja imam helta jedva. Ovu sekiritru glupu. Možda tri strele. Ako i toliko. Imam dva koplja. Nem ništa, sve sam spavio. I armor. Sve, rutin meat. Raw fish, dva komada. Ej, imamo ovaj skin punch, nazvo, dakle. E, tape. A je, ali ovo, ove biljke, kako se koriste, to ne znam, ali imam samo, imam seed, brat, mogu da nešto zasadim. Snowberries, nema čega nema, twinberries, horsetail, aloja. Aloja ne healuje. A poješću još jednu, brat. U stvari, ajde vidimo s čime može da se kombinuje. Health mix, a to to. Jara. Ali iz mixa, ja. Svaka čast, health mix, eat. Da vidimo. Opa, raste. Koliko će da raste. Mogu ja još toga napraviti. Jarov. Aha, evo, piše tamo dok li će. Šta veliš, idemo, al? Desi Virginia, lutko stara. Tronoga i troruka. Kako pištoljče stoji, a? Hoćeš ti to koristiti malo češće? S obzirom da imam tri metka. Kao srebrna da su, brate. Ko je uzal lobanju odavde, ne mogu da verujem. A? Koji kreten je to uradio? Koji šabanezi? A, dođe ovo. Ja sam morao to da uradim. Onda ćemo ovako. I ovo ćemo isto da namestimo. Gde si Kelvine, matori, šta je? E, dolazi društvo, brate, ajmo unutra. Ajmo, matori, ajde, ajde, ulazi, ulazi konju. Ne znam da je Virginia. Gde si, bre? Uuu, debela žena. I Virginia koja je dum, dum. Eh, what is clear? Mići? Gle, ovo nije, jeste mrtva je odme u startu. Odma. Gle, nije, žive. Ćemo prema peći. Čekaj bre, motori, imamo društvo. Gle, živi je, jaaa. Gle, sad gdje su? Hoćeš li pasti? Are you kidding me? Koliko ih ima? Ma, evo još jedan. Ne, nema više strela u kopu. Da pogreš. Ne beži! Čekaj da pokupim nazad strela. Language! Još da beži! Kako da govatim sad? Ko je ova sad? Ne, pale. Pale, potrlja se. U stvari, dođu vam. Šta je bilo trudnici? Što je došla u takvom stanju? I opet beži. Gle, ova pala, brate, ukliznula se, ne znam šta se zesu. Gle, i opet me zveknula, tako smotana, brate. O, brate, treba uvijek stignem, gle. Ja ne mogu dovoljati ovog kolosa strela. Gde je taj, moram da uzmem strela. Vidi, i ovo ima strele moje, vidi koliko ih ima. 700 strela ima. On me odgleda da peće. Dolađe vam. Gde si ti? Čekaj da zatvorem vrate, šta? Otvori. Ajjoj! Zašto mi se spava, brate? Ne razumijem zašto mi se spava. Pa sad smo spavali. Da, dok sam ja tebe čekao da uđeš, meni se spava, brate. Mogu sam da odrema. I sad me, brate, razbio, brate. E, našao si tog sa strelama, brate? Pa njega sam jurio. Opa. Beveric. E, krtka se nešto. Kako su odradili igricu, brate, stvarno izgleda fenomenalno. Evo neki kosturi, brate, na drveću. O, evo s guzdovarom čovjek stoji. Vrije ovo, brate. Uuuu, me odvalio, nije mi dobro, evo. Šta ti priča? Pa nisam ga vidio. Ojoj, samo se okrenuo čovjek. Ubio me, brate, isto, dva puta. Cepo me, znači ima ih dvojica, a? Jedan, dvojica ih ima.
a ne drugi rog. I umjesto... Zabe se me digao, brate, opet opet dok, me uspao. U pokušaju da mene mlade. Je, i brzo, boga mi. Je. Brate, će se dići ikada. A, beži više odatle. Ne mogu pati ništa. Ne, sad sam ja pao, nemoj da padneš. E, ne, ne, živio sam još uvijek, ali sam gotov, brate. Znači... A gdje beži, gdje ideš? Ne znam, bilo gdje beži. Upucaj ga, imaš pištolj. Imam 3 metka, koliko ti imaš? Nemam. Ojoj! Peći na vrede, ooooh. Ajde, dolazi. Ma šta dolazi, beži, jure me. Pobjedi mi, ja bežim od vas desno. Sa 3 srebrne metke. Čekaj, on je onda poprilično brzo, ako ja sam mislio da su dvojice u pitanju. A možda i jesu bile jednom trenutku, ne znam. Ma tu su bre, i dalje me juri čovek. E, sad se okrenu prema meni. Ja nemam niti stamina, nemam niti jam. Nemam ništa i ja. Opet neki kozduri vize tu. Language! Pa nemam već pola sata. Ne mogu doći do daka. Alno se iskičmio, bure, ja ne mogu da verujem. Kako me odvalio, ne možeš s njim se zezati sa sikiricom. Paki kumparaja. Ma da. E, brate, moramo otići tu na dok. Gledaš. Ba, baš me čudi, šta smo pretrpeli? Od nervoze jesti. Ovamo da vidim samo da nema nešto, trebalo bi da ima nešto. Ko stoji tamo? Aha, to je, a odatle bi, odatle smo došli, a? Kretali. Eto ti. Strašno. Ma, tamo dole. Už ti lud, Đurice. Šta? Bežmo u pećinu, gledaj šta ih je. Dobro, dobro, moramo ovamo da idemo, moramo u vodu. Moramo, moramo, evo idu svi na tebe. Gdje ste očeo gore, brate? Ovam. Pa izbjegavam ih. Ma kako izbjegavaš? Ti za nas! Sad ćemo u pećini da radimo, te možemo napolje. Ne znam, ali ja sam se makar ishilovo. No, op, stop, stop, evo. Uuu, 5,9 mm, emo. Rezin. Opa, new location discovered, entertainment bunker. Oxygen. Sve mi daj. Ej, si našao papir ovde, puff yes, core, yes. Pout beat. Ali mračno, brate. Čekaj, li se ovde ide, šta? Ovde za mno. Opa, miševi, slepi miševi, to je baš super iška. A su sad realni nego ono u forestu. A zvuk isti. Mm. Au. Ovdje se približavamo nekom kampu. Imam meso da probam. Meso da probam? Raw meat. No. Da probam da ga pojedem. Sve tako, a ništa se ne peče. Radi. Nisam gladan, brate. Ja, barom sam ubecilo ja svetlo sa pećinova. No, ovdje do... Evo, pazi ovu sliku, matori, što je ovo dobro. Lik je ovdje zaginu. Ovo jedno ih dvojice, ne ispred trojice, koliko ih je? Troje, četvora. Mutanat. Mladih mutanat. Pobjeduju. Ja mogu da probam strelom, ali sam smrzavam u tome fora. Ja ne znam kako se nasmrzavam. Ja sam smrzavam. Aj, oj, mutant ovaj sa zubima, brate, ogromni. Bežu, piiip. Beži, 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 spavim se. Beži, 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 beži. Morat ću da upucavam onog mutanta, brate. Ano, ja upucam mutant. Ne čuje se zašto imam silencer. Oh, ne su. Language! Zveknu me. Gdje si ti? Ne, šta smo uzeli, koji... Language! Ti sam normalan. Gde si ti, brat? Ne znam što se dešava.
Ne vidim te. A ne vidim, ne vidim. A zašto mi ne pokazuje? Moram se svoj... Uvatili su me. Language! I šta ti se sad dešava? Evo, izlazim od mene. Aha, voda ovo, ono, znači ti si respawnao. A kako si, ti si... A? Nisam, ali upećam se. Pa to je to, respawn. Ne znam koliko mi je metak ostalo, da li mi je ostalo. Respawnao, brate, nemam ništa. Gde mi je backpack? Moraš da ga nađeš, nacrtam ti. Aha. I ti si me nacrtam. Dobro, ovog sam jednog skino, evo sad onaj zubati. Znaš kako, treba da ga upucaš u suštini u noge i onda ga mlatiš. E, znam kako ću. Poukujem ga, brati. Dobro, blizu. Aj, aj, aj. Jame. Pa su ga ubrzali, brati, baš je brzo. U kolena ga poukuje, brati, prvo. Sad treba ga pogoditi. Evo, mrtve. Ej, upucu sam ga, brati, upucu sam ga. Ono ima slaba kolena, ona je zubati. Šta je bilo, brate? Opet me ubira. Čekaj, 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 gde je respawn? Ovo, ona je zubati, znaš, ona je poukuješ ga u kolence i onda se on spotakne nešto i tu imaš priliku sikiricom da ga tri put dekneš možda ili dva puta. Samo ga treba pogoditi u te nožice njegove korgave. Čekaj, im šta imam energy bar. Brate, zar ne možemo da skinujemo, brate, ove? Ne možemo. Ove zubate možemo. Armor, brate. Gimme. Gde god da si, daj. Odmah meći. Riba neka, poješće. Riba neka, poješćeš je. A imaš ti tu. Dve. Smo ovde bili, brate. Ovde sam ja otišao, nismo. A ovamo? Ima i ovamo nešto. Češ da obiđem? Uuu, ovde neki, neka splačina. Evo, food. Treba nam otvarač, bre, je, gde se to nalazi? Pun sam konzervi. Pun sam svega, bre. Otvarača ni, nigdi. Aj, njoj, naopak. Ne vidi kad te drndamo. Nekad si mogu skinuti skini od njih, koliko si ja sećam, sad ne može više. Čujem. A, evo, gotovo sam, pao sam. Beži. Beži. Namlatili su me na brzinu kao budal. Diš se. A, je, odmah sam pao. Sad ću biti kod ti, brat. Možda si me čak i ti mlati. Respawn. Je, ne vrim ništa. Respawn, ne? Ne, ne. Džaba creepy armor, džaba svega. Znači od početka. Aj, aj. Čekaj, brate. Daj vadi. Ne! Bodno sam pao, buraz. Znači, ovo je strašno. Doma za... Language! A ja ću respawnuti, ja ste mi to ovako. Pa dok, ti do... Gle, digao sam se. Kako sam se digao? I namlatio me neko i to je to. Vratno me maltretira, umiramo. A! Ubit će me odmah, brate. Dobro. Language! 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 Ja ostu iza njega, bre. Šta si pao, a? Ne. Diš se, beži, beži, trči samo, prema meni, prema meni. Krenu se s druge strane, idemo dalje, idemo dalje, preskočit ćemo ga. Prema meni je 10 brate. O, ne, ne, neko nas ubija, ovi su krstovi neki, beži, šta se dešava? Ne znam, stoji se strano, otišao me, ja sam otišao 10 i mrtav sam. Oh, je... Language! Sunce! Aaaa!
Beži ovamo prema meni! Prema meni, prema meni! Ne, moram baciti granatu tamo. Ne, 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 ne mogu. Šta da radim? Ej, language. Gotovo sam. Konju. Gdje da bežim sad? Ukoči? Sad ne znam, ni ja više. Evo, gotovo, spao sam, pazi. Pa, pao sam. Čekaj da ja probam da, da utrčim. Pa ne znam gdje sam iskrat. Evo sad si nestao. Nestao. A ovi su tu svi momci. Pa nekada bacim bombajne. Hoću. Pa, mrtav moment tam. Deliter. Drink. Gdje ovo je? Stan the gun. Ne vidim lika, brate, prošao sam pored njega i sad ne znam da sam. Čujem muziku neku. Aha, evo. Mislim da ti je tu jedan ostao živ koji je negdje od luta nazna. Ali ono je običan. Ne! Gotov sam. Pao sam u neku rupu, provalio našto. Nasno. Tu je... Ne znam, buraz, propao sam kroz nešto. Au, brate mi. Gdje sam ja otišao? Tamo gdje sam polomio dasku. Bebe! Aj, aj, aj. Da znam, sve bolje da bolje. Ti si skrenuo negdje da ne treba. Gdje sam ja otišao, gdje si ti? Ali, dobro. A, odnašao sam te. E, pazi leđa! Šta si ti revivalo? Pa šta ću? Stani, brat. Sad ne znam ni ja, jel. A bude, jel. A mora da je tu čim je taj zalutali bit. Ja pratio tvoje ime, brate, sam kao. Evo vidi ovo bombe, aj, aj, svega, kako to nisam vidio, jel? Ne mogu, ti se pokušao. Evo ovdje. E sad gdje sam pa... Aj, aj, čekaj, pazi. Aha, evo ovdje je rupetina neka, tu je rope, vjerovatno. Samo ne mogu da ga vidim. Jeste, da, rope, nema tu, tu se znači spušta se. Ja sam propao kroz to, brate. Propao. Spavam se. O, meni se spava već dva dana, jel? Hladno mi je. O, hladno, već sam zaboravio za to. O, udario si me konju. Izvini. Četiri, tamo imam četiri, je. Čekaj, jesi bio ovamo desno? Krst sa sjelicama sam našao. Aj, aj, nemoj za... To su... To su sad ubacili skoro, brati. Dobro, stavim. Sad su to skoro ubacili, brate. Ali to je glupost. Daj li nađemo nešto pametno. A stvarno, brate, gdje nam je... Je, pa mi imamo flashlight. Da. No, much better. Gate. Neki trip. To je, da, to je možda kao onaj deo artefakta kao što je bio u Kjetru. Si uzao? Jesu, ali nisu našli šta smo došli. Šta smo došli? Ovo je trebao rope gun da bude. Jel? U svakom slučaju treba naći izlaz odavde. Gde ćeš tamo? Pa vidi negdje moramo da se vratimo očigledno. Negdje smo pogrešno skrenuli. Pa šta sad, skroz nazad, no? That's weird. A ovde? Tu nismo, a? Više se ni ne sećam. Bebe. Evo ovdje su bebe, dađi. To nisam bio. E, to je dobar znak. Koliko god to čudno zvučalo. Jeste bio jedan put gdje je bio još onaj jedan zubati. E, ubio sam bebu. Jedna i još jedna tamo, u procesu. Gica sam. O, ubi me. E, još jedna. You didn't say me. Još malo pa mi je baterija dotrao. A, brate.
A, ovo se neće. E, stavim gun, brad. E, za to strašno neće. Ekstra, konačno nešto. E, sam reloaduje bateriju. Dobro, ali imaš još nešto da nam ponudiš? Imam, pare. Oh my god. What the f... Language! Si vidio? Ne. Kako nisi? Lika, buraz, i gleda nas. Ladno, gleda nas lik, brate, ti. Vidjet ćeš na snimku. Možda se slomi, ovo ne može. La, kako trip je, ovo mi se baš svidjelo što je ovako neočekivano bilo. Ladno se vidi unutrašnjost nečega. Znači, tu treba ući. Možda ne bunt. Ali neko stvorenje nas i gledalo. Možda mi je neki izlaz. Da je nešto spojeno s nečim. A možda i nije, ko će ga znati. Ovoga se ne sjećam ovdje. Pravo je nešto, desno je nešto. Pravo je izlaz. E, ovdje ima neki pojas, evo. Ajko. Šta? Ajkola, prvo u vodi. Šta će ajkola ovdje? Evo neki vočevi. Uzu sam opremu za... Ronjenje. Ronjenje. To da i... Krpice. E, a može se recimo napraviti... Parak. Gde su mi krpice? Molotovljev koktel drža. E, u stvari, ovo skupljamo kubre. Koje su, koje su sam našli? Rebreather? Da. I onda sa tim možemo dalje da nastavimo. Da. Kao ljudi. Možemo sa ovom i koletinom ovdje što nas vreba iz mraka. Možemo li izići sad? Znaš sam to što nam treba. Ne, moramo izići, naći ćemo izlaz. Kada okroz vodu, ali imamo šark. Pa dobro, šta? Skembat ćemo. Kad smo već ovdje što ne bismo išli dole. Daj da upucamo ovo. Language! Rebreather. Ja, pa je li pokudom ovo? Rebreather i jedan tank, da. Upravo sam ubio Aikulu s posljednjim metkom, znači. E, a kako se ekvipuje ovaj Rebreather? Ovo, kad upadneš u vodu. Ajde, idemo. E, da idem. Ne znam. Krenuo sam ajde. Dušić. Dobro, ovo je skretnica za random napolje, brate. Pokušam da skontam. Ne, ispred pećima smo zašli. Gde si ti? Šta je dole? Prožim da vam je kuća. Kuća može da imam uz oba ovdje. Možda ih ima manje. Psi. Ja si popio gori. Lampu ne troši, kažem ti tako. Oh, da. Language! To su ovi mališani. O, oni buraz, oni žele samo da budu u skupa, brate, ovaj, u čoporu da te napadu. Ona ne vredi buraz, ja ne mogu, oni mene obavezno udare, barem jedno. Na sred puta šeta najveći lik koji sam nikad vidio. Beži Bambika u trip. Language! Trenim, beži. Sam krenuo da jurim Bambi, ja pa sam odustao. Brate, koliko smo mi dao epko, brate, što... Ma dobre, ogromna je mapa. Ja mislim da me prati lik. Sad vremena, brate. A, ne, evo likuša. Likuša. Mora da je veoma velika sreća i radost. Borio sam se trpiti. Brat, ja nikad neću da živim. Jedan od boljih osjećaja je ovaj, posle igranja onog Foresta i ono kako se stopiš sa tom svojom kućom. Posle svega toga, kad staviš VR i igraš preko VR-a sve to, to je znači, je meni jedan od boljih doživlja što sam imao. Ja sam stavao ovom, samo da vidim ili ima nešto. Idem da naložim vatru.
Treba da imamo jednu vatru napolju, brede, kao što smo imali. Napraviću. Nego sad je sneg, brate, tu je. Nego je zatrpano, brate. Vrata su otvorena tu. Okej, okay, sad napunim vode. Ja, gdje su nam ovi naši? Ne znam, brate. E, ali kako buraz ovaj od snega se ne istopi u ovoj kornjači glupi? Da, zašto nema snega ovde sad i da se to topi lepo i da bude voda? O čemu je problem? Ništa, sad smo istražili prvu pećinicu, to mi se sviđa. Videli smo one zubatna stvorenja, ono je bilo strašno, brate. Razbili su, ne znači baš su nas pocepali jer ispovnuli smo se ne znam koliko puta. Ali dobro, znamo da se ova igra ne igra sa sekiricom, nego nam treba municija, ali polako. Sada idemo sljedeći put, idemo u drugi tunel, odnosno da nađemo taj... Ne pa taj, kao neki bunker, što li? Tu bi valjda trebalo da imati sljedeće što pa. Tako je, tu ima da se čuva igrica i da se spava i sve živo. Da, to je cool i to ćemo da iskoristimo one kartridže za nešto pametno i za tutoriju, šta već ima. Ljudi, hvala vam puno na pažnji, ukoliko ste bili i gledali ovo, ako vam se sviđa ostavite like, ukoliko vam se ne sviđa hvala što ste bili do samog kraja. Kliknite na subscribe ukoliko niste do sada, evo danas sam gledao nešto i video sam da nisam subscribe, gledam ga godinama, znači ne mogu da verujem. Baš sam se iznenadio. Tako da proverite, ako niste, kliknite na subscribe, imate i ono zvonce, aktivirajte da vas obaveštava svaki put kad izađe moj novi video na YouTube-u ili live stream ili YouTube shorts ili šta već. Hvala na pažnji, doviđenja, hvala prijatno, morat ću ručno da izađem, žabam, ćao.